Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledaoci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Svim pravoslavnim hrišćanima koji danas slave ovaj praznik, čestitamo hrišćanskim pozdravom Hristos Vaskrse. Na ovaj svečani dan imamo sagovornika, to je sveštenik Vladimir Vukašinović, profesor na Bogoslovskom fakultetu u Beogradu. Oče Vladimire, Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse. Ali ja odgovaram sa Vaistinu Vaskrse i vama i svim pravoslavnim hrišćanima i svim ljudima ovoga sveta. Zato što je Vaskrsenje Hristovo blagoslov i dar Boži svakom ljudskom biću. I možemo slobodno da ih sve blagoslovimo, obradujemo ovom velikom vešću. Baš divno što ste dali takav uvod, jer moja želja je da bukvalno svako ko sluša i razume ovo što mi kažemo. I voleo bih da krenemo ono što je najlogičnije od samog značaja današnjeg praznika i kako to saopštiti današnjem modernom čoveku koji, da ne ponavljamo one fraze, koji živi, ne znam kako, ubrzanim životom, koji je raspolućen, koji je sa pažnjom rasut jer su tu moderne tehnologije. Da, pa, ako da kažem, mi, naš mel bi možda prejaku ambiciju kada bismo verovali da mi ovde možemo da to u potpunosti objasnimo i približimo, zato što, ajde kažem uslovno, široko razumevanje Vaskrsenja se ne može svesti na neku vrstu intelektualno-edukativne operacije. Zato pola posla ćemo danas mi da učinimo, a drugu polovinu će morati gledaoci sami, tako što će, jedan deo njih je sigurno učestvovao u ovim vaskršnjim bogoslužbenim obredima i kućnim običajima, ali i oni koji nisu će samo kroz to moći u potpunosti da dožive. Zato što, kao što znamo, Vaskrsenje Hristovo i svaki drugi blagoslov Božiji se ne saopštava isključivo rečima. Mi moramo da živimo tu stvarnost. Najbolji primjer za to je ova običaj koji se u Jerusalimu vekovima održava, a kod nas je, hvala Bogu, evo već 2 godine postao praksa, a to je donošenje blagodatnog ognja. To smo imali i sinoć, odnosno jutros, i prošle godine, gde iz sagroba gospodnjeg, gde na čudesan način patrijarh jerusalimski upali sveće vatrom, svetlošću ljubavi i blagodati Božije, ona bila prenesena avionskim putem u Srbiju, u Beograd, i onda njegova svetost patrijarh podeli vernicima. Oni koji tu stoje, koji primaju svetlost, koji nose sveće, nemaju oni svi kompletnu katehezu šta je to Vaskrsenje. Niti su, da kažem, slušali razne emisije ili predavanja, ali u tom momentu kada oni primaju u noćnoj tami, u hladnoći noći, u raznim tamama njihovih individualnih života, u nizu ličnih tragedija i strahova, kada primaju svetlost ljubavi Božije od onoga koji na prvi potpuni način predstavlja Hristovo prisustvo među nama, oni tada imaju iskustvo Vaskrsenja. A to je znači iskustvo prosijavanja svetla kroz tamu, topline kroz hladnoću. I oni čuvaju to svetlo, kako da kažem, i ne znajući šta čuvaju. I ne moraju da znaju sad sve, ne znam, doktrinarne eksplikacije šta čuvaju. Oni čuvaju život i stvarnost. Zato se Vaskrsenje upoznaje kroz život i stvarnost i kroz reč. Ja moram da priznam da sam bio svedok te slike i koja je jedna od najsnažnijih u mom životu, kada sam video ispred hrama Svetog Save nešto pre ponoći i u Karađorđevom parku u Beogradu, gde je bukvalno na stotine ljudi raznosilo taj božanski plamen, palili jedni od drugih. Dakle, slika kao u ranom hrišćanstvu potpuno nesvakidašnja za današnje doba. Evo, sad ste dali
dobar uvod i sad vežemo se za vaše prethodno pitanje. Meni na pamet pada jedno vaskršnje jutrenje koje smo služili u hramu Svetog Save u onom periodu dok je blažene uspomene pokojni patrijarh Pavle bio u bolnici, menjao ga mitropolit Amfilohije i mi smo išli u krug litijski oko hrama i tu su oko nas stajali razni ljudi koji nisu učestvovali u tome. Neki su imali kape na glavi, neki držali pse na onim povocima. Gledali su zainteresovano, ne sa preteranom ambicijom da se uključe, niti pak s nekom averzijom, ako poneki put ume da bude. I sad mi nismo njima, nismo zastali i držali kurs iz veronauke, nego smo im podelili sveće da oni uzmu te sveće i uđu u litvu. Znači da se uključe u tu reku svetlosti, da se uključe u reku nade i da dožive kako zna i umeju sve to. Jer mi ljudi poneki put imamo, smo preambiciozni i želimo da gurnemo Boga sa strane i da naša riječ i naši postupci budu ti koji će da završe priču. A Bog ima svoje jezike i svoje postupke i jedan od njih je bogosluženje. I zato je uključivanje ljudi u bogosluženje strašno važno. Jer on će poneti iskustvo vaskrsenja kući. Također mi se dopalo kad ste jednom pravili poređenje da je eto Hristos došao među nas i nije održavao, ne znam, kurseve niti predavanja gdje će nam reći najtačnije kako izgledaju sve te tajne života, već je te tajne pokušao da nam prenese kroz razne životne radnje. Pa jeste, da kažem, to je taj osveštani evanđelski metod. Kada je, ima ta čuvena scena u Svetom pismu, kad razgovaraju dvojica apostola. I sad jedan pita drugoga, kaže, da li je, ovaj ga poziva da dođe da vidi Hrista, kaže, da li je to stvarno taj, da li je to taj koga čekamo? Ovaj ne seda i ne govori, sad ću ja dokažem iz Svetog pisma, nego kaže, dođi i vidi. To dođi i vidi, to je taj dođi i učestvuj, uzmi učešće u životu i stvarnosti. Odjek, eho toga je prisutan u crkvenoj himnografiji, crkvenom pesništvu. Oni koji idu redovno na bogosluženje, koji učestvuju u liturgiji kroz sveto pričešće, znaju da je jedna od pesama koje se pevaju dok se ljudi pričešćuju, je okusite i vidite da je blag Gospod, blag Bog. Znači ne kaže slušajte, Bog je blag, ili je to, to i to uradio, nego kaže okusite, doživite i vidite. Sa Hristom šta radi? Hristos to je, naravno, nije Bog seo i smišljao tehnike i strategije misionarskog djelovanja, nego je to spontani izraz njegovog života među nama. A kakav je on bio? On je delio život sa njima, sa učenicima i sa ljudima, delio stvarnost, delio njihove muke, njihove nevolje, njihove probleme, delio njihove potrebe. I u svemu tome, u tom neprekidnom susretanju sa Gospodom, on im je saopštavao ko je on. Kad ta scena strašna, velika, potresna u Svetom pismu, Gospod rešava da pozove apostole na dubinu. Ne samo Petra ide na dubinu, apostole i sad počne da im priča i narodu priča neke stvari koje prevazilaze njihovo dotadašnje iskustvo. Govorim o tome da će ustanoviti jedan novi način komunikacije sa ljudima, a to će biti liturgija, odnosno pričešće. I kaže, ko ne jede telo moje, koje silazi sa nebes, koji je hleb večni, nema života u njemu i neće živjeti večno. I sad oni slušaju to zbunjeni i napuštaju ga. I Petar dolazi da mu to kaže. I sad neprijatno je Petru da saopšti tako nešto učitelju. A ovaj naravno zna, sad pušta Petra da priča. I Petar kaže, znaš, oni su otišli, mnogi su otišli. A kaže, a vi, kaže, gde ste vi? Kaže, mi nećemo da idemo. Zašto? Kaže, ti imaš reči večnog života. A s druge strane mu kaže, ti si Hristos, sin Boga živoga. On to nije zaključio na osnovu kursa koje je završio kod Gospoda ili na osnovu diplome koje mu je izdao, nego na osnovu deljenja svakodnevnog života. Zato je to deljenje života sa Bogom način njegovog upoznavanja. Sad može neko da pita od ovih naših, da se pita u sebi, gledao se, pita nekog muž, ženu, majka, sina, ne znam, ćerka, oca, tata, ovo je baš lepo, a gde mi njega možemo sad da vidimo, da delimo život s njim? Pa kad je on, kaže, umro, vaskrsao, vazao sa nebesa i nema ga tu 20 vekova. E, nije da ga nema.
on je prisutan na jedan drugačiji način. Prisutan je u crkvi, kao crkva, kao telo. Sad to je malo, ajde probamo da objasnimo. Dakle, mi smo naučili da crkvom nazivamo jednu zgradu. To je tačno. A onda crkvom nazivamo jednu organizaciju, instituciju koja sastoji od sveštenstva raznoga stepena i naroda. Ali šta bi crkva bila, kako voli da kaže vaš česti gost i naš dragi prijatelj i profesor, dragi Vlade Terotić, on govori crkva u mističkom smislu reči. Dakle, šta je to? Crkva je, kad se Hristos ovako vazneo na nebo i seo s desne strane Boga i Oca, onda je Bog nisposlao Duha Svetoga na apostolsku zajednicu i ona je formirala crkvu. Na takav način da su svi ti apostoli postali, kao da deca znaju to kad slažu one slagaonice, puzle, puzzles, i sad slažu i neku sliku slože. E tako svi mi koji smo kršteni, koji smo delovi crkve, na koje se išao Duh Boži, mi se složimo u jedan veliki organizam kom je Hristos glava. I zato ko dotiče crkvu, dotiče Hrista. I ko živi u crkvi i biva tu, on živi sa njim. Iskustvo crkvenosti, iskustvo odnosa sa Bogom i ona nas uči svemu što treba da znamo. Pomenuli ste taj citat iz Evanđelja gde je postavljeno to pitanje da li je on taj. To pitanje se postavlja već 20 vekova, kako vi kažete. Postavlja se i dan danas. Dakle, kako vi, eto možda u nekom razgovoru sa skeptičnim ljudima, oni koji postave pitanje, pa da, i taj blagodetni oganj, i to je sigurno neka prevara, ili ko može još da veruje u taj mit da neko može da vaskrsne? Pa znate šta, nekako ja nisam sklon da se bavim ubeđivanjima i nadgornjivanjima i sve. Jednostavno, svaki čovjek mora da u svom životu obavi taj dijalog. Taj dijalog se ne vodi sa drugim. Znači, ja mogu da mu kažem šta ja mislim, ja mogu da kažem kako ja verujem, ja mogu da kažem gde je moje srce, ali ne mogu da ga ni ubedim. Znači, kad smo učili nekad apologetiku tamo u školama našim crkvenim, pa kaže dokazi o postojanju bića Božijeg. Pa ovakav, onakav, ovako. I meni to je bilo tako malo čudno, pošto ne možete vi dokažete da Bog postoji, ne postoji. Vi dajete odgovor njemu da li ga hoćete ili nećete u svom srcu. Tako da to je tu nemoguće. Ali često, sad, nećemo skeptika. Šta ćemo sa nekim koji je recimo rođen u hrišćanskoj tradiciji, koji je vaspitavan tako u kući, koji je sve te običaje doživljavao, u jednom momentu života kaže ja se više ne nalazim ovdje. Šta će to meni? Gde je sad tu problem? Problem je što, da kažem, i on, nije to samo stvar nekoga ko nikad nije znao Hrista, pa mora da odgovori sebi. I onaj ko je non stop slušao o njemu, on je samo, kada kažem, bio u spoljašnjem kontaktu sa svojim predanjem, svojom tradicijom. Ono koje se nasleđuje, ali mora da se lično usvoji. Svako od nas mora da prođe kroz ta vrata ličnog susreta sa Bogom i odgovora da hoću te, ti si sin Boga živoga ili ne, nećete. Tako da tu ta drama je neizbežna, to mora svako ljudsko biće. Pa hvala vam na ovom opet šlagvortu, jer voleo bi da čujemo eto kako je vaše lično iskustvo bilo. Ljudi se najčešće identifikuju upravo sa tim ličnim pričama, da to nije ono što ste naučili kroz fakultet ili radite po službi dužnosti, već gde je tu vaš doživljaj? Kako je to? Da li je to od porodice krenulo pa se razvijalo ili u jednom trenutku? Pa znate kako, moji roditelji su bili ratna siročad i odrastali su u takvim uslovima, otac u domu, a majka kod nekih rođaka, gde nisu postojali preduslovi za ne znam kakav organizovan verski život. I onda sam ja u takvoj kući započeo svoj život. Ona nije bila, da kažem, ideološki anticrkvena ni bogoboračka, naprotiv, ali bila nije nekako, nisu se ni preterano negovali ono što danas kažemo liturgijski običaj, bogoslužbeno. I ja sam nekako imao sreću tu i blagoslov Boži
da sam kao tamo mali gimnazijalac, tada sam mislio spletom slučajnih okolnosti, a sada znam, vođen rukom Božijom, naišao na jednog divnog sveštenika pokojnoga, kog sam ja posle sahranio, oca Anđelka Stojanova, on je bio sveštenik u Zrenjaninu, gde sam ja rođen, i ja sam počeo tako jedno večernje. I on je mene zapazio, a tad nije bilo nas, bilo dvojica, trojica u crkvi možda, mladih ljudi, sve bile bake neke to. I onda je meni počeo da daje knjige, da čitam. I sad ja sam umelja knjigu, danas ja vratim sutra. I on kaže meni, a što ti to nisi sine pročitao? A ja kažem, ja sam pročitao. Onda mene ispituje, ja stvarno pročitam. I onda sam ja shvatio, to počeo sam da gutam te knjige, volio sam čitam i druge stvari, ali te su mi bile posebne. Koju neku biste izdvojili, koja je najviše jo, značila znate, tada? Znate šta, recimo, meni je ta, pa tad, evo, mi se nalazi danas u crkvi Ružici, i tu je, ja sam 20 godina u ovoj crkvi, a kad sam postavljen, bio je pokojni prota Laza Milin. Laza Milin je bio kako duhovni heroj moje mladosti, ili on napisao tada puno knjiga koje su se bavile, sad, jednu apologetiku, on koji se malo prije kritikovao zbog dokaza, a to je jedna tema, a drugo, on je tako pisao puno stvari koje su na jedan dinamičan i lep način prikazivali verski život. I imao je i literarnog talenta, pa ono, to sam čitao puno, pročitao sam sva žitija sveta više puta, ono, dva, od Justina Popovića, pa naravno, Justin Popović, Dostojevski, Evropije, Slovenstvu, druge njegove kraće knjige, Tumačenje evanđelja, i onda Lesvicu, Lesvešnikovu, Duhovno zlato koje s neba kupuje. To je vreme, pazite, to nije ovo vreme današnje. Današnje vreme, vi imate sedmično... To su 80. godine. Da, rane. Da. Današnje vreme je vreme kada vi imate nedeljno se objavi 3, 4, 5 knjiga. A to je vreme kada se godišnje, na 5 godina bi bila 2 knjige. I sad, to sam čitao, išao sam na bogosluženja, i onda je tu došao da bude episkop sadašnji mitropolit Crnogorsko-primorski Amfilohije i bio vladika Banatski. E, onda sam ja njega upoznao i eto, to je za mene bilo jedno značajno iskustvo i Bog mi je dao recimo da ubrzo upoznam i ostale učenike, velike učenike oca Justina Popovića, i da budem, recimo, bili su mi profesori vladika Atanasije Jeftić, Irine Bulević, a kod Irine, vladika Irineja sam otišao, kad je on postao vladika Bački, ja sam mene zađakonio na Novom Sadu i tamo službao 6 godina. I sad, ali šta je tu bitno? Bitno je da su svi ti, u tim ljudima, ja nisam gledao samo velike profesore, što su oni bili nesumnjivo. Niti pak nisam gledao, kao da kažem, ljude popišu knjige ili na šta. Ja sam u njima gledao mistagoge, one koje mogu da me uvedu u tajnu vere. I voleo sam da delim život sa njima, da budem pored njih, da učitam bogosluženjima, da ih slušam, da ih posma. Ono pa taj evanđelski metod. I zato je za mene, kao da kažem, i vera i teologija su uvek crkvene stvari. Nikad, recimo, imate vi teološki svet je jedna šarena bašta, imate raznih cvetova i drveta, i sad pojedina bratija veruju i misle da je teologija jedna, kao da kažem, intelektualna aktivnost koja se bavi analizom, tumačenjem različitih tekstova. Bili to knjiga, znači govorimo o knjigama, a ja sam formiran i verujem i trudim se da govorim o onoj stvarnosti koju knjige nose u sebi. Ili šta bi se desilo ako bi nestale sve knjige? Šta bi ovi tumačili? A nek nestanu sve knjige ovoga sveta, nam ostaje ta stvarnost koja je starija od knjige i koja će postojati onda kada knjiga više neće biti. Tako da tu vrstu vere i pobožnosti sam ja nasledio od mojih tih velikih učitelja. I onda sam se trudio kasnije da to... Mnogi koji ulaze u crkvu imaju problem da savladaju taj jezik kojim se govori. Od bogoslužbenog pa do ovako tih beseda.
I postoji sad jedan trend da se to sve pojednostavi, da se prevede na naš jezik. Ali da li imate osjećaj i kako je to kod vas bio slučaj, kada prestaje taj utisak da ulazite u nešto nepoznato, nešto gde ne znate kako da se ponašate i kada, gde je taj trenutak kada osjećate to zaista kao vaš dom? Pa znači šta, mora da prođe jedan proces, jedno vreme kada se vi čistite od prethodnih iskustava i navikavate na novi jezik. Osnovni problem, metodološki problem je kada ljudi dođu i zahteva i kažu ja ovde ništa ne razumem, a oni donose saznajnu aparaturu koja nije prilagođena, koja nije naštimovana za ovu melodiju. I onda je problem, ja evo opet da pričam to svom iskustvu, dakle ja sam istudirao neko vreme književnost pa sam to prestao, jer me ovo više zainteresovalo. Strašno puno čitao je, volao sam čitam poeziju detinjstva. I kada sam ušao dublje neke u te verske stvari, ja nisam čitao 2-3 godine ništa iz ove svetske književnosti, svetovne da kažem, da nije baš najsrećni izraz, ali nekaj da ga potrebimo. I čitao sam samo duhovna štiva, svetopisanog, ali kad sam onda prvi put pročitao neku svetovnu pesmu, ja sam se zapanjio koliko sam je bolje doživljavao i razumevao, jer su mi se izoštrili, da kažem, senzori zato i nije dobro da ljudi samo kukaju pred crkvenom stvarnošću, tom verbalnom i neverbalnom, da ne razumeju. Moraju malo da se potrude, a s druge strane, postoje mnogi objektivni problemi koji, kako da kažem, nije, recimo, kažemo, nerazumljivi jezik. Pa nije jezik nerazumljiv samo na nivou drugog, stranog, starog jezika. Mi smo preveli 70-60% svih knjiga bogoslužbenih. Ali onda nastupa drugi problem. Jer o čemu govore te knjige? Govore o biblijskim događajima. E sad, hvala Bogu, ima veronauke godinama i nadamo se da će ostati, da neće biti sklonjena iz života našeg naroda, što je bilo jako loše iz više razloga, ali tamo, recimo, se opisuje biblijski događaj. Šta sad znači nekome ko, recimo, nije čitao sveto pismo, nije gledao film Princ Egipta i to, da je Mojsije proveo Izraelice kroz Crveno more. A tamo piše, tako da je kompleksnija je to priča samo od razumljivog jezika. A onda crkva ne govori samo, recimo, tim jezikom reči. Ona govori raznim drugim jezicima. Recimo, likovnim jezikom. Evo, oko nas se nalaze sad tu ikone neke, uđite u bilo koji hram. Evo, sad su počeli radovi da se mozaik postavlja u našem najvećem hramu Svetog Save. I to nije dekoracija. Nije smisao tog slikarstva samo ilustruje. Crkva želi nešto da poruči tim sakralnim velikim slikama. Ali ja sad postavim pitanje, postavim mojim studentima često. Mi smo čak i neke radove pisali, master radove, analize. U kojoj meri, odgovor ne znam do kraja. Ovo sad delim nedoumicu. I evo imam jedan predlog za gledaoce. Neka svako proba sada da kaže sebi, ako ide u crkvu koja je oslikana, da se seti gde se nalazi koja freska ikona u toj crkvi. I verujem da tu će malo ljudi moći da to u potpunosti reko. Zašto? Zato što statičke slike, slike koje se ne kreću, pogotovo mladi ljudima koji su naučeni na pokretne slike, je to brzo pokretne slike, statične slike su nekako, da kažem, kao, ako koristim muzički primjer, kao jedan ton, nije kompozicija. Jer oni nju na apsurdan način više ne vide. To je sad recimo u savremenom teološkom svetu izazvalo neke nove predloge koje nama su strani, tipa da se umjesto jedne slike puštaju više, da se menjaju slike, da se ne znam, mali filmovi projektuju, što je neprihvatljivo za naše razumevanje. Ali u suštini ostaje izazov kako će naš savremen čovjek, mlad čovjek da sebi približi tu sliku koja stoji. A da kažemo nešto, oče, i o jeziku rituala. Dakle, evo baš na ovaj veliki praznik, jedno vreme je, da kažem, ritual bio dominantan, pa onda kao da je postojao trend da ritual bude malo iskrajnut, da se dođe ipak do neke suštine. Govorimo o folklornom ritualu, kada je, na primjer,
Vaskrs u pitanju. Međutim, i on je veoma značajan. Pa dobro, ako sad, pazite, ritualom možda zovemo dve stvari. Možda zovemo ono što se odvija u hramu, a možda zovemo i čitav onaj splet običaja i praksi koji je van hramovski. I sad to je, da kažem, u svetu takozvane i samozvane idealne ili čiste teologije uvek se, ili neke puritanske crkvenosti, uvek ljudi pokušavaju da nekako demaskiraju i demistifikuju sve ono što nije strogo hramovski. Pa kažu, to su, ne znam, folklorni narodni običaji i slično, ali ja nisam sklon da podržim to uverenje, sada u ovim godinama i s ovim iskustvom koje imam, mada moram da, ako se javno ispovedim, bilo je vreme kad sam i sam smatrao da to, ako šta sa to mora. A zašto? Zato što vraćamo se na vaše pitanje o tome kako je Hristos govorio i poučavao i na onaj primjer sa blagodatnim ognjem, zato što i tamo gde reči ne mogu da dopru, i tamo gde nema reči, i tamo gde se reči ne razumeju, ritualna stvarnost govori svojim jezikom. Kako da kažem, ukoliko neko i ne ide u crkvu redovno i ne zna na pamet simbol vere ili ne zna šta, a čvrsto drži božićne i uskršnje i slavske običaje, on ne drži formalno njihovu stranu, iako mu ona u rukama. On drži samo njihovo srce koje je vera. I zato je strašno važno da oni ostanu aktualni i da budu nepomereni. Jer iz tog semena vere koje on drži može da proklija vera. A ako mu uzmete seme, šta ga ostavljate? S vašim informacijama? Sa knjigama koje treba da čita? Nemamo to ništa. Morate mu pustiti da živi život. E, naravna stvar, to nije idealno. Tu uvek ima mali deformacija i stvar je samo u korigovanju deformacije. Recimo, kad sam ja došao u crkvu da budem sveštenik, mene je jako iritirao to da ljudi nakon svete liturgije dolaze da im se čita molitva i dolaze da se pomazuju osvećenim uljem. I onda sam silne godine ja utrošio objašnjavajući im da to nije ispravno, a oni što sve saslušaju, sve strpljivo, onda kažu hvala vam oče, ali ipak može to. I onda sam mislio zašto? Zašto je sad njemu, šta se u stvari tu se dešava, čita se molitve, izgovara se ime i tu se pomazuje, a šta se stvarno dešava tu? Dešava se da on čuje svoje ime u prisustvu svetinje, da on shvata da kad Bog izgovori njegovo ime, odnosno kad mi kažemo Bogu pa ono odjekne uhu Božije, da je onda on utvrđen u stvarnosti, da on stvarno postoji. A kad nešto materijalno što je blagosloveno, da se dotakne, da u stvari ga Bog dotiče. Jedna sam počeo da im govorim, to što vi radite je divno, ali to može da bude još potpunije i još savršenije. Oni kažu, kako to može da bude? Evo kako. Lepo odete malo pre početka liturgije i date svešteniku u oltaru spisak vaših imena, on će to na najsvetijem mestu da pročita i izgovori i Bog će to da čuje još intenzivnije. Sada biće malo pojednostavljeno, ali to... A drugo, umjesto da dobijete dodir Božji na čelu, dobijte ga u celom vašem biću, u dubini vašeg srca. Kako? Tako što ćete vi da se pričastite tela i krvi Hristove. I na taj način, jer šta je, formalno gledano, teološki suđeno, nepravilna radnja, ali njeno srce je čežnja koja treba da nađe svoj odgovor. Pošto ne umeju tamo, dolaze ovamo. E, takav treba bude prema svim ritualima. Znači, tu ih držimo i tumačimo i otkrivamo šta je u njihovoj osnovi i darujemo ljudima odgovore na to. A ne gradimo ih, nemoj to, šta si ono. Da kažemo nešto, oče, o modernim tehnologijama, zapravo o internetu i o društvenim mrežama. Kakav je tu vaš stav? Ali evo, kao jednu ilustraciju, baš je za mene bilo onako... uzbudljivo da vidim jedan spot za pivo gde vidimo društvo koje sedi u nekom kafiću i svi su za mobilnim telefonima zapravo priključeni na internet i stari barmen isključi Wi-Fi u tom trenutku kao da su se svi probudili, kao da tek sada kažu šta je ovo, je li ovo realnost ili java, zašto nema interneta? Pa znate šta, nekako opšte je mesto
da ljudi crkve na ovakva pitanja počnu odgovaraju, ne postoji ni jedan fenomen koji je sam po sebi dobar i loš, i to se to i mi, ja ću da kažem sve, ali niti crkva, kako da kažem, želi da u nekom lažno apokaliptičnom strahu upozorava na fenomene, ali ne možemo da ne vidimo realne opasnosti koje prete iz virtualnog sveta. Ime mu samo govori kakav je. A na prvo mesto je ta da on agresivno pretenduje da isključi ljude iz stvarnog sveta. I da ukine ne samo mogućnost komuniciranja, nego želju za njim. Koliko puta vidim i ostanem svaki put šokiran kad se šetam i sede mladić i devojka u nekom kafiću ili prijatelji. I niko ne priča. Svi gledaju u svoje telefone i to s takvim posvećenim licem. Onda je bilo interesantno, recimo, pričali su neki moji prijatelji da su dogovorili da su seli u restoran i da neće niko da gleda, da niko neće da gleda u telefone. I to je, kaže, ne znam poslije koliko minuta je neku... A znate, to je već kao neka vrsta bolesti zavisnosti. I zbog toga moramo da skrenemo pažnju svi, i ja sam roditelj, vi ste roditelj, gledajte decu našu. Deca koja sede zajedno i gledaju, zato što tu ne samo da je to alternativna stvarnost, nego ona ima nešto opojno, nešto narkotičko u sebi, nešto to vezuje, i tu to je izazov sve nas, to moramo da pazimo strašno. Da, ali to je relativno nov fenomen, što kažete, mladi sede u društvu i dopisuju se u stvari ili preko SMS-a ili preko četova. Možemo li da predvidimo kakve će generacije naredne biti? Pazite, to će sigurno odraziti na zajednicu. Pa jeste, ja sam tu nešto amaterski čitao određena moderna neka psihološka istraživanja koja govore o ovim post-internet generacijama kao domorocima. Oni se rađaju u tom svetu, njihov mozak se, način mišljenja, percepcije prilagođava, njihove ruke će se drugačije razvijati i oni više ne drže loptu, igre košarku i sve, njima trebaju palci, neki će veći izrasti da mogu brže to da šalju. I mi, sa pitanje da li su ovi naši vapaji i upozorenja samo poslednji krici sveta koji nestaje, pa je sad zbunjen što nestaje, novi se rađa, sigurno ima i toga, ili su oni istiniti. Mi nećemo odgovoriti na to. To će nas pregaziti i oni sljedeći koji dolaze morat će da vide šta će da rade u svetu u kome će se naći. Ja lično verujem da će se tu pojaviti jedna vrsta, da kažem, pokreta otpora, koje će početi ne da gasi možda Wi-Fi za sve internet stvari, to je bilo besmisleno, ali za jednu vrstu, recimo, društvene mreže i sve, morat će da počne da gasi. Zato što to ne samo da je način medijske, način kontrole, marketinške manipulacije, skupljanja informacija, nego to je način uništavanja međuljudskih kontakata. Nemate stvarnoga čoveka, imate njegovu photoshopiranu fotografiju i ono što je napisao o sebi. On ili ona izabiraju slike koje hoće da vidite. To je za vas stvarnost. Za vas nije više stvarnost. I onda koliko puta sam čuo od mladih ljudi, moji studenti kaže, jao profesore, šta si neraspoložen, jao pa ne ima, pa šta si ti? Pa kao, s nekim se dopisivao, dopisivala, pa leo, pa svima gledali su to na Facebooku i kad se vidjeli u stvarnosti, uopšte nije ono što su vidjeli. Ne samo da ne liče na te slike, nego ne liče iznutra na ono kako su se predstavljali. Mislim, tu je jedna fascinantna strana za one kojih će prihvatiti, koje se upecaju na tudicu, jer vi tu možete da stvorite bolju sliku sebe. Evo nešto što će možda vama biti interesantno. Profesor Stanko Crnobranja mi je rekao da je najnoviji trend u svetu virtualno groblje, gde čovek, i postoji internet stranica gde kupiš svoju parcelu, grobno mesto, i tu se arhivira onda sve o tebi, tvoja biografija, slike,
sve živo. Da, ja sam znam, ranije sam slušao ne to, druge neke stvari, da recimo u Poljskoj i Americi su postali takve neki fenomeni, gde sad recimo rodbina ne može da dođe da da parastos ili kako se u kojoj tradiciji zove molitva za pokojnike, ali može, on ima svoj taj virtuelni grob i račune i oni tamo to uplaćuju, a taj se obavezuje da obavi to i kad obavi snima kamerom i onda im stavi snimak, oni gledaju kod kuće i mislim, to je tako daleko od života, jer kad bi tako bilo moguće, onda bi smo ovako rekli gledaocima, lepo vi svi stavite slušalice i one naočale noći, imamo direktni prenos Saborne crkve ili Svetog Save, uživajte vaskrsenje, bolje ćete čujete, neće vas boleti noge, ali nema ništa od toga. Zašto? Zato je to, gde je odgovor? Gospod kaže, kad imamo Božić prazni, Božića, Bog je uzeo telo, postao je čovek, uzeo dušu, on je postao pipli, postao je među nama, nije on samo govorio, nije njegov glas odjekivao. I zato vera mora ima stvarno telo crkve, stvarno telo drugog, stvarno telo pričašća, stvarno telo oltara, stvarno telo sveće. Ne može to da zameni slika i makoliko bila zavodljiva. Stalno se priča da je hrišćanstvo vera radosti i sa druge strane vi to možda imate i bolje iskustvo, jer ovde dolazi veliki broj vernika. Mnogo je i očajnih ljudi, mnogo je siromašnih. Dakle, kako njima preneti tu radost hrišćanstva kad su svakog dana suočeni sa osnovnim egzistencijalnim problemima, sa psihološkim problemima? Pa znate šta, problem usvajanja radosti hrišćanstva nije rezervisan samo za one koji imaju egzistencijalne probleme ili koji su, ne znam, siromašni, bolesni. I oni koji nisu i koji su imućni, bogati ili zdravi sve, stoje nekako s ove strane vratiju radosti ne samo vaskrsenja, nego čitavo prazničnog života. Pa nekako ne možemo mi preneti nikome izdvojeno osjećanje radosti. Niti je to cilj, niti je, sad kažem, radujte se, oni kaže, baš, što bi se radujemo? Ovo nema, ovo nema, ono. On neki kaže, ja imam sve, ali ću da umrem, šta se radujem? Jer umro mi, ne znam, pas moj, voljen pas, šta se radujem? Treba da naučimo ljude, da im pomognemo da oni upoznaju Hrista u svom životu. Da Hristos postane njihov stvarni i svakodnevni sagovornik. I da kad oni dožive, to je teško preneti reči, Mare, a kad oni dožive njegovu neprekidnu prisutnost u životu, kada osete mogućnost da razgovaraju s njim neprekidno, onda će sama ta mogućnost da zagreje njihove duše i sve. I od te topline će početi osjećanje zahvalnosti i radosti. Bez ličnog susreta sa Bogom. Ništa to nije moguće. Pitaju, pa kako to da izvedemo? Pa, lako. Relativno lako. Tri stvari mora se raditi. Mora da se ide redovno na bogosluženje, bez obzira koliko je to u početku teško. Boli noge, noge bole, ne razumemo, dugačko je ovo, ono. Samo prisustvo u tom svetom prostoru, slušanje reči Božije, će da pokrene tihe i tajne i duboke unutrašnje procese. Druga stvar je, mora da se drži redovno posto. A treća stvar je, mora da se čitaju molitve kod kuće. Zašto se drži post redovno? Zato što post nije samo spolja nametnuta religijska obaveza. Post je koja se, pogotovo danas, nekada su, kada kažem, kada je društvo bilo formalno hrišćansko, onda je postao taj pritisak iz porodice, iz okoline, ne znam, a danas nema toga. Ja kažem, hvala Bogu što nema toga, zato što je ostavljeno slobodu. Znači, svako od nas se opredeljuje da hoće da posti. I sad, onog momenta kad vi kažete ja hoću da postim, vi kažete Bogu da, a svemu ostalom ne.
i za vas je važniji Bog od svega ostalog. Na prvom mestu, recimo, od vašeg organizma. Niste vi sad neki zlonamerni kršitelj posta, nego jednostavno traje dugo, ogladnite, treba vam neka druga vrsta hrane i sad prođete pored, ne znam, idete kroz pijacu da kupite rotkvice i pečurke kad vidite tamo sir neki. I sad vas to povuče da jedete sir i nema ničeg lošeg u tom siru. Ali u tom momentu kažete sebi, neću da jedem sir, meni je preče da držim blagoslov Božji i ovo sve, nego da jedem sir. Tog momenta ste vi ne izgovarajući molitvu, izgovorili mnogo veću molitvu i rekli Bogu da, ti si mi bitniji nego ono šta je u meni i tog momenta on biva sa vama. Oni koji poste i sede za stolom, uvek je jedna nevidljiva stolica tu pored njih i na toj stolici sedi Hristos. Zato što je on njima važniji od onoga što njima. Ja to, kad hoću da objasnim studentima, jedan sledeći primer. Reko, zamislite vi jednu devojku koja ima momka. I sad taj njen momak treba da ode u Ameriku, recimo, 6 meseci, da je košarka nešto radi. I kaže on joj, znaš šta ja tebe volim i sve, ali malo sam ja ljubomoran, nemoj molim te da ideš nigde na kapu s nekim drugim dok ja nisam tu. I ona kaže, neću. I sad dođe jedan neki drugi dečko među vremenu i nju pozove na kafu. I sad ona nema ništa loše u tome da popije s njim kafu. Ali ona, zato što onoga voli i što je njemu verna i što je jači i važniji taj koga ne vidi, koji nije formalno prisutan, ono koga vidi koji je prisutan, ona kaže ne hvala. I tada ljubav prema nevidljivom i fizički odsutnom triumfuje i to je, i zato je post molitva, eto kroz post Bog dolazi, a ova lična molitva koja je danas malo potisnuta, tu je možda najveća kriza, a i post, ali ova molitva, ljudi se ne mole više. Idu u crkvu, tamo nešto slušaju, se mole sve, ali kod kuće ništa. I nemaju molitveni odgovor prema svetu. Recimo, pukne elektrana nuklearna tamo u Japanu. I mi kažemo, ovu šteta, pukla elektrana. A tu je, nije tu tačka, tu je zapeta. Bože, molim te, pomozi tom nesrećnom narodu, sačuvaj ih, izleči, pomozi onima. Ne kaže, pa šta to doprinosi? To mnogo doprinosi. Gledali smo to, recimo, bolesni ljudi. Oni za kojima mnogo ljude se moli, njihovo izlečenje biva uspešnije, mogu da se prate ti procesi, da navodim sad primere imenima koji bi nekako nije lepo to. I onda isto, kako da se moli? Ujutru i uveče, to mora, i to svojim rečima. Može kaže molitvu Oče naš, ili o molitveniki, ali treba razgovarati sa Bogom kao sa što pričamo nas dvojica, ili svaki sa svojim prijateljem. Dakle, svojim rečima reći Bogu šta nama treba, onda da mu se zahvalimo na svemu što smo dobili i da se molimo pogotovo za one, za druge ljude, a na prvom mjestu da se molimo za one koji nisu, s kojim mi nismo ili nisu oni, ili obostrano nismo u dobrim odnosima. Zato što će to em da leči tu situaciju, em da u očima Božim nas pokaže kao njegove istinske učenike. Imali smo ovaj divan primer te empatije i solidarnosti od strane Novaka Đokovića, upravo kad se desila ta katastrofa u Japanu. On je izašao na jedan meč sa porukom podrške, ohrabrenja i tako dalje. To je sve video vlasnik ovog Unikloa i kaže, pa ko je ovaj momak? Pa kaže, to je neki Srbin koji igra tenis, kaže, zovite ga. I tako su se dogovorili oko sponzorstva. Mislim, to sad smo preneli malo i u neku materijalnu kategoriju, ali bitan je bio taj prvi njegov gest koji je, eto, slučajno urodio i ovim drugim plodom. Pa naravno, pazite, molitva i vera, to su stvarnosti koje donose sreću. Sad ti pričam jedan slučaj kako sam pomogao jednom čoveku da se obraduje, koji je bio sve, samo nije bio radostan. Dešava se ovdje u našoj crkvi Svete Petke pre 10 i više godina. Dolazi jedna porodica, proširena malo, gdje svi plaču osim tog oca porodice koju čuti. I ja pitam šta se dešava i on meni kaže, znate, ja sam bolestan od raka, imam metastazu raka na plućima, i došao sam da mi čitate molitvu. Pa ja kažem,
dobro. Rekao, baš ste vi hrabri, gospodine, evo svi ovaj vaši plaču, samo ste vi, ma kaže, oče, ja sam digao ruke, a ovo ne verujem ništa ovo što ti radiš, to je sa čovjek ateista, ne verujem u Boga. Nego ajde da završimo, pa da mi idemo. I sad šta da radim, ja sad rekao da ateista, ajde rekao, da se pomolimo Bogu i nešto sad ja imam, nego nekako mislim da nije kao da ne bude neka vrsta duhovnog nasilja, ali ajde, hoće on, pa nešto. Ja pročitam molitvu s njim i tu ovaj, utešim malo te ljude i kažem mu, pa šteta, kada što si ti čovjeka testa, da nisi, ja bih ti rekao, pošto imaš rak pluća, to je posebna raka, jedno mesto gde idu bolesnici tog tipa i gde se često desi da ljudima bude bolje. I njegov žena pita, gde je to? Pa ja kažem, to vam je, gospođo, na ostrovu Egini u Grčkoj, tamo je sveti Nektar Eginski, taj svetitelj koji je čuven po tome. Pa gde je to? Preko tomu nikad nisam bio, ali do Atine se ide, pa se ide brodom, naćete tamo, kucate na internetu. Eto, koriste internet. I odu oni, ja zaboravim njih potpuno. Prošlo godina dana i tu stojim na ulazu u crkvu i dolazi jedan čovjek i onako klekne ispred mene i počne da mi plače, plače i smeje se. I da me kao zagrli noge, ja rekao, bit ću neki, nešto nije mu dobro, neko ustanite, molim vas, nemojte to da radite što je. Ja u oči, ja, a vidim, plače i smeje se. Rekao, šta se dešava? Znate vi ko sam ja? Ja rekao, ne znam, kažete mi. I podigne ga. Kaže, ja sam onaj što je otišao na Eginu. A meni izleti, kaže, pa ostao si živ. I on rekao, imam metastazu, gotovo, nema. I onda ga pitam, sad ja se, sad mene obrdao, što se desilo, ja mu kažem, ili ima Boga? A on plaš kaže, ima, zato što ima, eto, to je, kako je on bio obradovan? Što je sreo Boga u svom životu i što je otvorio svoje biće. On je mogao da ostane gorak i da kaže, nema Boga, šta mi se desilo, umirem i umre u agoniji, plače i gotovo. A mogu li raditi ovo? Isto, pazite, najveća tragedija na svetu je kad umre dete ili pogine dete. Ovde dolaze roditelji često kojima se to desilo. I u tim momentima pitaju šta da radimo. Ja kažem ovako, postoji dva puta. Jedan će vas odvesti u gorčinu, tugu bez kraja, bolest i smrt, a drugi će vas odvesti u potpuno transformaciju vašeg bola i vaša ljubav u nešto novo i u život. Koji su to putevi? Ovaj je put neprekidnog mazohističkog kupanja u sobstvenom bolu, pitanja zašto, kako, zašto baš meni i tako dalje, i laganog dovođenja sebe u jedno sumanuto stanje. A drugi je da krenete teškim, ali jedini mogući put je molitve. Da se molite Bogu za vaše dete i vašim ličnim rečima i crkvenim molitvama i da se kada vam god dođe teško vi kažete Bože pomozi molim te mom detetu, ti ga čuvaj majko Bože, ja ne mogu ga čuvam i samo to govorite i lagano, lagano u vašoj duši će se desiti preobražaj i vi ćete shvatiti da vaše dete nije nestalo. Ne da ga ja tešim onako, znate, ono je sad na nekom bolje mesto nego, on kaže, kako ima bolje mesto nego u mom krilu, nema to bolje mesto. To kaže majka jedna. I majka, to je tako. Za nju je, ba, i tako je, to je stvarno tako. Ali, kada mi u njoj probudimo veru, da ona doživi, ne da čuje, nego da ona sretne majku Božju u svojim molitvama, u svom srcu i da postane svesna da je to sad majka njenog deteta kao što je bila, sad na poseban način jest, tad se promeni. Ne može ona da se obraduje, kako da kažem, jer je to tragedija, ali na nju silazi tiha radost. Jer ona shvata da to nije, da njeno dete nije u ništa nestalo. Nego da njeno dete ima drugačiju vrstu postojanja. Znači, i u najvećim tragedijama je moguće to iskustvo smirenja, radosti, topline, ali moramo da prođemo kroz taj mukotrpan i ozbiljan proces upoznavanja Boga. A Bog se ne može upoznati samo da bi se došlo do radovanja u vaskrsenju. Mora s Bogom da se popnemo na krst.
Znači, šta to, to znači da je naše upoznavanje Boga boli? Da je to, nije samo, kaže, jao, divno, vi ste tako religiozni, vi ste tako mirni. Što je nisam religiozno da bude mirna ili da bude miran? To je najveća zabluda na svetu. Religioznost podrazumijeva mir na jednom nivou, znamo gde smo i da radimo što treba da radimo. A sve ostalo je nemir. Jer sve ostalo je, kako kažem, neprekidna borba u nama. Evo sad smo, imali smo recimo pre 7 dana smo imali praznik cveti, a pre 2 dana je bio Veliki petak. Reč je o istim ljudima, ljudima, građanima Jerusalima i hodočasnicima koji su bili tamo. Oni su na praznik cveti, istom tom bogočoveku, Isusu Hristu, klicali Osana sinu Davidovu, blagosloven koji dolazi na gospodnje. Znači, te reči u sebi sadrže za Jevreje toga vremena strašno važne verske pouke i poruke. Oni nisu govorili, nisu to kao desi što dobrodošao, nego to znači ti si taj koga čekamo, ti si Boži poslanik, ti si Mesija. To je ispovedanje vere. Isti ti, ne neki drugi. Za 5 dana viču, kada pita Pilat šta radim s ovim, kaže uzmi ga, uzmi, rasni ga, rasni. Da ga pustim, ne da ga pustiš. Rasni ga, rasni, ne neki drugi. I oni, ti jedni i drugi, on, to smo sad i mi. Mi smo ti isti i zato je put ka Bogu, put kroz krst. Moramo da savlađujemo jedne impulse, jedan pogled na svet, jednu inerciju, da se borimo za druge stvarnosti, da bi mogli da budemo obradovani. Pa za kratko, pa onda stopi, tu gasi sve oko ruka. Ostalo nam još nekoliko minuta, ali evo, ovo mi je bilo zanimljivo, baš bih hteo da čujem od vas odgovor, kad ste rekli u toj prvoj fazi, kada treba da se odlazi redovno na bogosluženja, da se onda nešto tajno otkriva u našom unutrašnjosti našeg bića. Nije li to ono što možda Sveti Maksim Ispovedni govori kada postoje faze u onom procesu oboženja? Jedna od njih se zove ozdravljenje saznajnih funkcija. I sami ste rekli da tek posle tog perioda kad ste prošli kroz to duhovno saznanje, da ste drugačije percipirali ova druga štiva. Apsolutno. Ali ima još jedna dimenzija zašto je to važno. Nas dvojica smo filmofili, pa ću vam reći primjere iz tog sveta. Recimo, vi znate da je Bergmanov otac bio protestantski pastor. I Ničev otac je bio protestantski pastor. I sad, zašto deca protestantskih pastora u slučaju Ničeva kaže da je Bog mrtav, a Bergman non stop se pita zašto je Bog nem? Jer imate ne samo ona teologija poznata, nego još par drugih filmova koji se neprekidno vraćaju na temu da Bog ćuti. U sedmom pečatu. Da. I u sedmom pečatu i Devičanskom izvore. Svuda je tu Bog ćuti. Oni su svi ljuti na Boga. Ili povređeni Božjom tišinom. Ja se puno pitao, ja volim Bergmana i gledao sam to x puta, i pitam se zašto tu Bog ćuti? Zašto? Šta je ti mali, kada je bio Ingemar išao tamo kod tate u crkvu? Šta je sad on? Zašto je Bog ćutao? I onda pitam, da li meni Bog ćuti? Ne ćuti. Pa onda kažem, pa kad tebi Vlado Bog govori? Pa rekao, dobro, govori mi u nekom odjeku u mom srcu molitve, ali to ima i taj Bergman isto. A šta nema? Nema ovakvo karakteristično pravoslavno bogosluženje. I videli ste danas, vidjet ćete sutra, prekstra, sve bogatstvo liturgijskih gestova i radnji, odeždi, mirisa, zveckanja kadionica, pevanja, jeka, odjeka, sav taj blagosloveni šum, sva ta igra svetlosti, senke, to je sve Boži govor. I naše prisustovanje na bogosluženju je polako upijanje tog govora. Evanđelje ne poredi za džabe carstvo Božije, to možemo zvati duhovnim životom i unutrašnjim stanjem i raznim, to je jedan zbirni, veliki fenomen, ne poredi sa raznom vrstom zrnevlja ili kvasca, sa fenomenima koji su mali, a rastu. I zašto je rekao, zašto zrno? Zašto zrno je skriveno, mi ne možemo da vidimo njegov rast. Tako je rast vere, rast duhovnog iskustva u nama.
ne može se prati tako nekim kamerama ili nekim senzorima ili prikopčega na neke elektrode da umerimo veru, nego polako, jedan put shvatite da vi ne možete, a da ne odete na to mesto. E to je, to, mislim, to je znak da se rodilo. Dotle, to onako mama, dotle je trudna, pa teško da hoda, pa kad se porađa, nije baš najprijatnije, ali kad se porodi, ne da ga pusti iz ruke. E tako mi porađamo svoju veru u Boga i svoj odnos sa Bogom kroz te neke situacije. Oče Vlado, hvala vam najlepše na gostovanju i gostoprimstvu ovde u crkvi Ružici. Eto, još jednom za kraj, šta drugo nego Hristos Vaskrse. Vajstinu Vaskrse, hvala vama što ste me pozvali i što ste došli ovde. Hvala gledocima koji su odvojili vreme da gledaju i slušaju našu emisiju. I samo da ih podsjetim da je Vaskrs praznik koji traje 3 dana. I da ako neko nije stigao da danas ode na bogosluženje, to možda popravi sutra i preko sutra. I da sve ovo o čemu smo pričali doživi ili počne da doživljava. Hvala još jednom. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili sa nama i još jednom vas pozdravljamo hrišćanskim pozdravom. Hristos Vaskrse. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.